zahvalnica zdravstvenom medicinskom osoblju. Zahvaljujući njima, još uvek dišem, medicinarima zahvalnicu pišem. Za spas drugih daruju sebe, znanjem spasavaju mene i tebe. Na prvoj liniji, u bolnicama, daruju zdravlje svima nama. Sa bolesnima za zdravlje se bore, bolesnim ljudima zdravlje da stvore. Doktori nesebično daruju znanje, lečeći ljudima zdravstveno stanje. Vratilo se zdravlje, bolest stala. Medicinskom osoblju od srca hvala. Da vas Bog poživi mnogo leta, bolest nestaje, zdravlje da cveta.